Dobar dan, ja sam Marko Marinković, a vi gledate film Palijač. Radnici pričaju da je zgrada ukleta. Ukleta. Znam za neke priče da su ovde za vreme rata bili Nemci, da su dole negde u podrumu imali prostorije za isleđivanje, za takvo mučenje. A ja imam utisak da je nade neko ko će izaći. Baci pogled, jel vidiš sebe? Filipe! Snimaš? Snimam. Lep sam, znam. Ajde, gotovo je, smesta svi napolje, ajde, kraj! Što neće da se otvore ovo, vrato? Jesi normalno? Da odi da nas zaključa. Šta ti lezilo? Pa ko je to, ljudi? Što je bilo? Ne, ovaj ti je brzo, kaj mi je to brzo? Ljudi! Neko je ovo. Nismo sami. Ovim bar malo iskušati.